Zdravo od Aleksandra, dobrodošli mi nazad u novi vlog. Ja sam se upravo vratila iz grada, obavila neke obaveze, napolju je već 30 stepeni, počeo je toplotni talas kraju juna, tako da, to jest sredina juna, tako da je očekivano, jel te, da je ovako toplo. Imala sam i pregled, sve super prošlo, tako da to je ultrazvuk, sve je prošlo fantastično. Usput sam uzela i ovo prelepo cveće, bakice su krenule sa prodajom ovog sezonskog prelepog cveća i ne mogu da odolim. Kao što možete vidjeti, svuda imam u kući cvijeće, obožavam tako da plemenim pogotovo kuhinju. Što se tiče ostatka dana, planiram da vam pokažem šta se dešava u bašti. Posadila sam i neko začinsko bilje pa ću vam pokazati koje i kako izgleda. Pre dva dana zapravo sam to posadila, ruže napreduju fantastično, prihrana im ona izgledala odgovara baš, pa ukoliko opet bude u ponudi, molim vas pogledajte i uzmite obavezno jer je fantastično. Što se tiče nekog dalje plana, treba da doručkujem, pošto sam popila jutro samo kafu, beskofeinsku i vodu sam samo pila, ništa mi se nije jelo, tako da mislim da ću pripremiti neku salatu. Opsednuta sam jednim grčkim, neki grčki sir sam našla u prodavnici zdrave hrane, u pitanju je veganska grčka feta i grčka salata mi je ono u ovom trenutku, u ovom periodu godine baš prija i nekako zasiti me. Tako da pokazat ću vam recept za novu tu salatu i vidjet ćemo kako dan protiče, tako da eto, nadam se da ćete uživati u današnjem vlogu. Novi buket je ovaj u sredini, prebacila sam ga u ovoj većoj vazi. Ovdje je ovo od prošle nedelje, apsolutno se nije pomerilo, tako da je jako dugotrajno, a zajedno sa njim sam uzela i ovo. Prelepo miriše, ovo je kamilica i ovo je ivansko cvijeće, tako da kuhinja nam prelepo miriše. Pogledajte vi kako to lepo krasi, zar ne? To je naravno i voće. Što se tiče grčke salate, koristit ću klasičan njihov recept, ali neću koristiti klasičnu fetu, već vegansku. Prosto sam opsednuta ovih dana ovom fetom. Ostavit ću vam link ukoliko ne znate ili niste nailazili na ovu fetu. U pitanju je posna, proizvod je od biljnog ulja, veganski proizvod, bez mlijeka, bez laktoze, bez kazeina, bez glutena, bez soje. Ovo je od kokosovog ulja, ali ima identični ukus, znači kao da jedete pravu grčku fetu. Ovo pakovanje je od 200 grama i zaista ima super sastav, tako da ovo mi je baš mi prija. Od nekih ostalih sastojka potrebna su vam ove crne masline ili kalamata masline. Ja ovdje imam crne, jedan ljubičasti luk, paradajz, krastavac, jedna ljuta paprika, može i ne mora. Ono što je obavezno u ovom receptu jeste origano. Mi smo sada u septembru za medeni mjesec uzeli, pa mislim, najveće pakovanje koje je bilo origana. Njihovo origano je specifično, to nema reči. Tako da, kada idete u Grčku, obavezno kupite njihovo domaće origano. I naravno, tu je ekstra djevičansko maslinovo ulje. Mi koristimo ako ovu bočicu, ovo je bočica iz Lidla, ja sam ju samo lepo oprala. Tamna je boca za maslinovo ulje, a ovo svetlije je za sirće, ovo je vinsko. Tamno sirće. Salata je spremna, pogledajte vi ovo šarenilo i idem da uživam u mirisu i ukusu Grčke. Koliko niste probali do sada ovu fetu, ostavit ću vam link za tačan naziv, presavršena je. Miris je apsolutno isti kao u svakom grčkom restoranu.
ma savršeno. Ovo, od kad sam otkrila, svaki drugi dan jedan, nutritivno je bogato, tako da puno vitamina, puno minerala, vlakna, ma savršeno. Napolju sam, ali mislim da ću snimiti voiceover, okrenut ću kameru jer napolju se čuju svi mogući zvuci. Ljudi rade, sezona je radova u bašti, tu su i životinjice, tako da voiceover, okrećem kameru, puno je leptirića svuda, prelepo. E ovako, ovdje se nalazi Neven koji ne znam kako dospe u ovoj saksiji, no lijepo izgleda. Ovdje sam presadila novi bosiljak koji izgleda prelepo, jako mu se radujem, naročito zbog pesto sosa. Ovdje je nova tura pupoljka ruže, ona deluje ovako crveno, no mislim da će biti narandžasta kao prva na početku. Pune su pupoljka, ovo je neka rozikasta. Ovdje se nalazi ostalo cvijeće, no kao što možete vidjeti ima dosta trave, no neću dirati dok ne poraste ovo ostalo cvijeće. Dakle, cinija, kosmos i tako dalje. Prva najbolje napreduje, puna je u cvatu i jako lepo raste i razvija svoju krošnju, ako se tako kaže. Kada ovako procvetaju ovi cvetovi, ja ih samo skinem i ponovo nađem na pupoljak. Ovdje se nalazi kosmos, ovo je cinija, eto sve je to lepo poraslo i neočekivano, moram priznati. Ovo je tako tanka grana ruže, a puno je pupoljka kao što možete i vidjeti. Dalje se nalazi ova crvena ruža koja će biti izgleda narandžasta, a ovdje se nalazi prelepi bosiljak. Ovdje se nalazi peršun i korijander koji sam zasadila kada i posiljak. A što se tiče mojih prelepih hortenzija koje prosto obožavam, ovo je ona u plavoj nijansi koja polako kreće ka toj plavičastoj nijansi. Dodajem kafu. Koliko vidite negdje brown nešto na listićima, to je od kafe. Evo ovdje možete vidjeti na roze, na ovoj roze, na ovim zelenim listićima. Ona isto lepo neguje, mnogo su i lepi cvetovi. A što se tiče ove plave, dosta je veća i sami cvetovi su veći kao što možete vidjeti. Završila sam sve što se tiče edita, imala sam par stvari i nekoliko mailova. Sada ćemo do Lidla i do Maxija da obavimo nedeljnu kupovinu, pa ću vam snimiti naravno i haul u sklopu ovog vloga. Ovako, što se tiče voća i povrća, uzeli smo rukulu. Krenula je i sezona kajsija, pa smo uzeli ovo pakovanje. Par ovih zelenih ljutih paprika. Ovo je sveža cvekla za sok. Zatim ovo je Calabria salate iz Maxija. Malo cherry paradajza. I ovog, mnogo je lijep ovaj šljivar. Da, ovo je iz Lidla. Zatim smo uzeli i pakovanje ovih svežih rovnica. Celer. Jedan salatni krastavac. Dve tikvice. Limun. Banane, jednu sam već pojela ispred Lidla, jednu ovu iceberg salatu, zatim malo crvenog luka, batat krompir, zatim ovo veliko pakovanje avokada, mislim da ovdje ima 7 komada, 4, 5, 6, 7, jeste, praziluk, jedan ovaj crveni kupus, zatim domaći krompir, ovo je mladi crveni i ovo je sveži peršun. Može se svrstati i kukuruz šećerac u povrće. I uzeli smo ove velike masline bez
koštica. Ovo je naš omiljeno, već smo otvorili malo pre da ručamo. Ovo je veliko na pakovanju od kilogram. Što se tiče ostalih namirnica, uzeli smo crveno sočivo, zatim u Maxiju ovaj pizza biljni viotros, odlično se topi, možete super dodavati na pice i na u toplim sendvičima, jako lepo se topi. Zatim ovaj paradajz pire, odličan je za sve za što vam je potreban paradajz sos. Ovo je otkriće, ovo je novi proizvod iz Lidla, soja klasik, ali bez šećera, ovo je sojem jogurt. Znate da je bio onaj sa šećerom, tako da svašta nešto lepo slano pravim. Ovo su neki noviteti koje smo uzeli. Ovo je veganski giros sa lukom, to ćemo spremati danas sutra. I ovo su tofu sirevi, ali ovo nisam do sada viđala. Ovo je sa Toskana neki style, vjerojatno ima neki paradajz i bosiljak. Ovo je garam masala koji me jako zanima, pa ćemo isprobati i javljam utiske. Zatim smo uzeli jednu ovu pizza podlogu iz Maxija, jedan ovaj humus od Ribela mi je omiljen. Ovo je iz Maxija, tj. Iz Lidla, brown pirinač koji je spreman bukvalno za 10 minuta. Imate ovdje 4 kesice i jako se brzo sprema i zato ga i kupujemo. Bili smo i do zdrave hrane, uzeli smo ove sveže urme koje su fantastične. Zatim sirovu leblebiju, badem, šta je ovo ovdje, zaboravila sam, crna čokolada i kikiriki pečeni. Uzeli smo i sirće, ovo vinsko i jabuku. Što se tiče snimanja, pošto beba vrlo brzo stiže, ja imam snimljena dva videa koja gledate pre ovog vloga. Potrudit ću se da snimim još koji, da budu videi redovni, a dok se mi malo priviknemo da imate šta da gledate. Tako da to bi bilo sve za danas i za ovaj video, ovaj vlog. Nadam se da ste uživali. Sve vas puno pozdravljam i vidimo se u narednom vlogu i videu. Ćao!